Ludilo, ludilo, kao što ste mogli da vidite, jedan freestyle sa uličnim sviračima koji su napravili stvarno senzaciju kad su gostali kod nas. Ja nisam imao osjećaj kad sam svirao to sa njima, ali dobar je taj freestyle i kao što znate, uvijek reči ne spevaju, muzika govori cijelom svetu. Kad se ne sporazumevate rukama, nogama, jezikom, onda možete muzikom. To je znači prednost nas muzičara, a kad su već kod muzike, moram da vam kažemo da je kod nas danas u studiju isto jedan momak koji kažu da mu je muzika mnogo donela u životu i tek je napredao, da su mu se mnogi putevi otvorili na bolje, ali kako i ne bi, kad je on bio deo Zadruge. Obeležio je sezone od Zadruge 2 ili 3, ajde on će da nas to malo podsjeti jer ja više ne znam od koje Zadruge sam ja bio, pa kad sam već prestao da idem, on je tu i ne postoji nijedna žurka u Beloj kući da je prošla bez njega i da nije napravio bio do najboljih atmosfera, siguran sam, gdje za drugare je veselio i naravno naše drage gledaoce, a da nije vredio i da nije dobar, on ne bi danas ovdje ugrabio malo jedva vremena da dođe kod nas jer radi dečko više radnim danima, vikend to se podrazumeva, ali radni dani su mu postali onako, kažemo, glavni jer od Zadruge utorkom je puštao muziku, nastavio je da radi cijelo leto svakog utorka, srede, četvrtka, a to je ko drugi što je DJ Neba! Prijatno doviđenja, kao! Hvala, čao, Nebo! Da najemo tamo do kraja emisije. Da najemo, pa dobro da objasnimo kad je došao, od kako da... Gledalcima, slušalcima i mojim vernim kritičarima kod kuće. Ali te kritikuju, majke? Pa, to su pozitivne kritike. Šta kažu kuće? Daj bre, ali moguće nisi pustio pesmu za decu, bre. Ne, Keva uvek neke savete oko oblačenja, oko stylinga, oko ponašanja. A dobro, da su mame. E, Nebo, ti si ono tako klasičan DJ, ono kapice, ludila, kao... Pa ja sam ono, ne znam, ovako mi je naj... Ono što bi rekli... Ja sam Neba. To je moja ono zona komfora i to je to. Mislim, nisam nešto sad kao u gasu, nosim nekad ono kačket. Nisam još uvijek radio sa naočarima i to ne mogu da se skoncentrišem. Ja znam, evo kad sam radio dugo, ti znaš da to je DJ Vujo, znaš DJ Vujo, uvijek mi ono, mi se sredimo ono kao harmoničica, ludilo, kao ja košulica, on ono, široke majice. On i ja smo radili 2008. u jednoj diskoteci i on je uvijek, to su bile one skandal žurke. Tako je, skandal žurke. On je nosio po dva sata. Dva sata. Znači, bukvalno kupi dva ista sata i na levo i na desno. I kao, šta ti je, šta? Kao, brate, fora. Pa dobro, uvijek ima neko. A dobro, svako ima neki, ajde kažem. Svoj fazon. Svoj fazon i to, nemam pojma. Nebo, moram prvo da ti pitamo, kako postižeš da se odmoriš, vidimo da nestaješ i hvala Bogu. Pa dobro je, dobro je. Sad je u posljednje 2-3 godine baš... Mislim, znaš kako, sad je takav period, leto je i sad se radi bukvalno svaki dan. Tako da, ono, malo prije najava, ne mogu pohvatati šta si sve izgovorio, ali... Radim baš ono, punom parom. Od 7 dana 5 radim bukvalno. 7 dana 5? Da, u proseku. Ono, još ovo 3 mjeseca ne znam gdje sam. Bukvalno ne mogu se odmoriti. Uglavnom su to privatne žurke, klubovi... Pa i privatne klubovi, da. Ali, na moru ti nije bilo? Kako? Na moru nešto. Pa vidi, hvala Bogu, 2,5-3 mjeseca unaprijed sam zakazan i onda kad dođe taj period da se zakazuje leto i to ja nemam termine ili ne mogu da sad tu neke ljude stavim sa strane da bih išao dan, dva, pet na more. Tako je, ali... A ja obično odem na more sa porodicom da se odmorim i to je to. Stvarno nisam nešto da jurim. I bolje što nisi radio na moru, više su bolje ste prijatno zabave. A, da. Bio sam na moru. Što je mene pogledao? Zašto si mene pogledao u toj sekundi? Svi znamo zbog čega. I da, Neba je bio u stvari na moru, imao je nastup bre na moru u vili. Pa dobro, znaš ako njoj si svidao njegov nastup na mom rođendanu pre 2 godine. Pa samo je ovaj... Ne znam šta smijem da kažem. Iskopirala, mislim, ne, zapravo nije iskopirala, nego dobre stvari se ponavljaju. Je li tako? Nebo! Ne želim da komentarišem ovaj... Ali dobro, tebe Nebo, uglavnom, svi za drugari gotive i vole... Koliko ja znam, da. Mislim, vole što ti pušte, pa... Šalim. Da kažemo, ne kažeš da se sad družiš ti sa svima, nego jednostavno vole kad ti puštaš muziku i ti si postao član, da kažemo, Bele kuće. Krua. Ne postoji žurka da ti nisi iz cele sezone. Ti od početka... Pa dobro, tu sam ne samo, znaš... Uzeo sam još neke aktivnosti, što kaže, na sebe, neku tu
organizaciju, jer ja sa svakim gostom ili bendom se čujem i dogovaram da bih malo oslobodio ljude iz organizacije, jer sad ti, znaš kako to ide, daj mi, treba mi ovo, treba mi strujni kabel, treba mi auto, ko bi se bavio tim sad, neko ko se ne razume ili ko radi neki drugi posao. Ali uglavnom, eto, Nebo, mora da kažemo, eto, sve je to počelo, hvala Bogu, tako, gde su ljudi, mislim, što si ti naravno radi muziku, ali zadruga ti je mnogo i donala, to smo već jednom pričali. Pa, znaš kako ja kažem, ja, evo, 25 godina radim ovaj posao. Poslednje 3 godine, 3 i po, eto, koliko sam u zadruzi, se desilo nešto veliko. Ali da ja nisam godinama šuško i radio, i da nisi upozno teren, da nimaš pa ne, da ne, znaš kako ja kažem, imam dobre temelje. Znaš? Da nisam samo doživeo hype odjednom i ugasio se i to je to. Ja 25 godina sam tu, sam održavan se, znaš? Tako, ljudi koji dožive hype odjednom, a nikad nisu bili na terenu i nemaju iskustvo, brzo se... Pa, izgubiš se, znaš, ili u priči, ili u celoj atmosferi, znaš. Eto, kažeš Nebo, 25 godina, koliko ti je bilo, da kažemo, sada, da li ti je bilo teško, naporno, ili da li ti je bilo lagan? Kad si puštao muziku kod matore na svadbi, ono, kažeš? Pa dobro, to mi je već... Znaš, imam stvarno puno tog radnog iskustva, tako da se prilagođavam svakoj situaciji i to mi je bila prvi model takve svadbe, znaš. Ali žurka kao žurka, samo što je taj... Bilo bačuća stvarno ili... A bilo je brutalno, mislim. Ja inače ne pričam o tome, ali... Ali ono, videli smo na TV-u. Tu ste videli, da. To ste videli minut i po. Da, zapravo je istina ono što je Matora i rekla, da je sve koverte koje je dobila od gosti potrošila. Ali bila je uživo muzika. Čuo sam, Nebo, da si rekao, bilo bre. Bilo je uživo, menjamo. Bilo je uživo. Mora se menjamo, alo. Pa, malo ja, malo pa, vidi, znaš kako to ide i kad se radi, kad imaš i bend i kad imaš DJ-a ili ne znam, neki drugi performans, svi moraju da budu zadovoljeni i zadovoljeni. E su svi bili zadovoljeni? Ja se nadam. Ja sam... Otišao ranije, tako da... Ti si otišao ranije? A šta znači Čekđirinje? Šta znači to, ja sam otišao ranije? Šta se to desilo pa si tako otišao ranije? Ne, ja ne znam šta se desilo, da se desilo, nego sam morao zbog... Jer sam sutradan u 11 ujutru morao budem na drugoj lokaciji da radim. Tako da nisam ono ostao do 5-6 ujutru. Pa što najveći neki zanimljiv detalj koji si zapazio na venčanju? Kako pitanje, zanimljiv detalj. Pa ne, još što si neka situacija... Nešto što ti je ostalo najpečatljivije? Da. Pa nemam pojma. Ne, zatekla si me zato što ja razmišljam, znaš, ono, cela energija i atmosfera je bila stvarno lepa. Mislim, malo mi je glupo pričao s tobom sad na tu temu, ali mi je, znaš, ono, cela atmosfera od početka do trenutka dok nisam otišao, meni je bila super. Svi su bili, stvarno su... Veseli, srećni. Od broja jedan, svi su, što kaže, svi su naši. Svi su ljudi koji se poznaju godinama, niko nije ono da neko strči da ne poznaje jedno, znaš, svi su tu ljudi koji se znaju i da sfera bila ono kućna. Tako je, sigurno videli smo da si uživao, da si to, ko ima više zahteva za pesme, Matora ili Anita? Pa nisu ni jedna ni druga, mislim da su neki gosti više. Ali, ne znaš šta je... Ja mislim da sam ih vremenom, da kažem godinama, naučio da od mene mogu da očekuju sve živo. Znači, da ja iz haosa uđem u domaćicu, iz domaćice narodnjaka, pa da vratim na R&B i, mislim, sad mi se dešava da ljudi dođu samo, daju mi novac, časte me za pesmu, a nisu mi tražili, nego sam pustio jer... Pronašao si, da. Ali eto, bila neka posebna pesma, da kažemo, koja ti Matora tražila za prvi ples? Pa prvi ples su oni već dogovorili ranije, to nije nešto ekstra su mi tražili. Marko je bio tamo, zato je Ceca gruvala non stop, Đedović. Da. Bilo je još nekih zahteva, ali ništa sad nešto ekstremno da ja nisam mogu to da ispoštujem. Ali uglavnom je bilo, svi su bili zadovoljni i... Pa kažem ti, kućna atmosfera, već smo navikli jedne na druge, oni znaju šta ja vrtim u suštini. Tako da, to je to. To je uglavnom to. Kakvi si komentare dobijao inboxom kod njih? Pa ništa, sad nešto strašno. Mislim, postoje ljudi koji se slažu sa njihovom odlukom, ljudi koji se ne slažu. Tako da ja sam išao, odradio svoj posao profesionalno i to je to. Ja stvarno nemam ništa protiv te njihove priče i bilo koje priče. Pa ne, naravno, da li si dobio tako neke, možda, nepretne poruke ili nešto? Pa bilo je nekih, ali ja to ne dajem značaj tome. Mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje, ja se uopšte ne mešam. Znači, ja stvarno nemam ništa protiv. Sam čula da je čak Matičarka dobila jako veliki broj negativnih poruka apropo te cele priče venčanja.
Pa ja sad to ne znam. Mislim, njoj nije ni prvi, sama država u kojoj smo bili je legalizovala to. Tako da, vjerojatno se ona žena srela i ranije sa tim negativnim. Ovo je sad samo malo još dodatno jer je matora medijski, da. Propraćena više nego vjerovatno 99% venčanja koje su se desila. Istopolnih venčanja. Kako ti reagoš kad ti tako neko nešto kaže? Negativno? Pa nemam šta da, mislim, ja to gledam sve kroz posao. Ja nemam tu šta lično da shvatam, ja znam svoju disciplinu, znam gde sam, šta sam i to je to. Nemam stvarno ništa protiv bilo koje vrste ljubavi. Ti si tu da ulepšeš nečije veselje, ti svoj posao radiš. Ali ja stvarno nemam ništa protiv tog modela ljubavi. LGBT populacija. Pa ne, stvarno, mnogi kao, brate, radio si ono, pa radio sam, šta je problem? Posao kao posao. A šta je problem, vidi, ajde, konkretno, matore meni, kulik, drugarica mi je, ovo malo sam upoznao sad kroz zadrugu i to, ja stvarno nemam ništa protiv, šta je to toliko sad strašno, znaš, ono kao. Da li si imao to posle toga ponude još tako sliče brakove da radiš? Nisam, bili su neki rođendani kao, pitali su me da radim, ali ne, ovo je sad. Posle, mislimo, svadbe, da li su... Ne, bilo je nekih pitanja za rođendan, ali ništa konkretno nismo dogovorili. Neki ljudi tako koji su... Neki koji su... LGBT, da. Dobro, nema veze, znači to je normalno. Znači, uglavnom su ljudi, mislim, mi smo gledali... Ja sam u stvari gledao uživo sa tvog live. Aha, aha. Im bilo vas par... Ali ja sam mislim da sam ja samo live uključio... Kad je venčanje bilo. Pa svi su, mislim, većina ljudi uključilo kad je bilo venčanje. Da li, eto, da li su, eto, morate pitamo, eto, srnuli smo se prvo na to venčanje, matore, pa ćemo se posle to malo osunemo i na tvoju karijeru, i na zadrugu, sve to. Da li je matora imala neke posebne, da kažem, uslove za goste? Što se slikanja tiče, što se snimaka tiče, da li je... Pa nismo dobijali, mislim, ja radim inače i događaje zatvorenog tipa, gde postoje neka pravila, molba za neeksponiranje i to je to. Da li istina ti imate u privatnim zabavama koje ne ljudi nemali smije da potpisuju muzičari i osoblje ugovore? To je tačno, ali dobro, ja sam bio prisutan, radio sam jedan takav događaj, a pet ili šest gde nas je domaćin zamolio da ne, ako snimamo, da ne kačemo na društvene mreže. Da imamo za nas, da možemo našim bližnim da puštamo, ali da ne kačemo ništa na jednostavnom. Tako im je želja, mi smo to ispoštovali, to je to. Da. Ali možemo eto da pogledamo nebo jedan tvoj video sa tvrđave pa da se vratim. A, može, video, da, može. Hoću. Oduševljenje, DJ Neba je nama ovo poslao, dragi naši gledalci, pre možda mjesec dana, kad je izašao tako, možda malo više. Pa ja da, to... slao sam VIP verziju samo svojim prijateljima da vide tako i da čuju šta radim. I ja sam oduševljen, nebo, ljudi malo ko zna da je ovo Srbija. Da, to je... I kako si došao ideje s ove remixe? Golubac ili nije Golubac? Nije Golubac, Golubac nam je sljedeća destinacija, ovo je Ram. Ram, to je iza Kostolca, pa... Ramska tvrđava. Ramska tvrđava, da. Pa tamo... Ostaci Ramske tvrđave. U naš kraj. Či to je bližu Požarevca, to je... To je iza, to je 15-20 km Požarevca. Graničarski oko, da? Da. Nisam znao da je ovako lepa. Vidite ljudi koliko je lepa naša Srbija i šta je neba nama sad predstavio. I ovdje, eto, kažeš, naježili su se... To je prvi mix. Eto, naježili su se mešano domaće strane muzike i u trenutku kad je išla pesma Gusta mi magla, onaj kadar, oduševljenje. I da puštaš ovaj mix na nastupu? Ne puštam mix, ja sve uživo mixam, nego pustim, na primjer, na početku večeri kad je, znaš, ono kao tek... Mislim, puštaš ovu verziju? Neke od tih pesama puštam. Mislim, zavisi od trenutka i atmosfere kako je kad mogu da je... Možda kažeš našeg gledaca, ovo je u stvari što si ti uradio, to je sva neka prezentacija tvog rada ili... Pa, mi smo došli na ideju... Kako možemo da nazovemo, s obzirom da snimaš i autorski pesak? Krenuli smo da radimo i spremili nekih otprilike pet pesama i jedan remix, znači šest. Nisu još aranžmanski gotove to, ali tu smo. Pri kraju, do nove godine, izbacit ću album. Biće pet različitih žanrova, znači od R&B-a preko elektra i house-a i pop-a, mislim čućete. I u toj priči došli smo na ideju da napravimo mix ovog tipa, 60 minuta miksa i da izaberemo par lokacija i shodno tome da izabere muziku. Mene je, na primjer, ova Ramska tvrđava nekako na taj neki etno navela i takav je u suštini ceo miks. Sljedeće 28. gradim u centru Požarevcu,
tu će neka elektronika da ide. Nakon toga imamo tu još, nešto smo pojurili Avala da se radi, Golubac, tako da... Ne moraš da otkrivaš? Ne, pa to je okej, zato što ovi miksevi nisu još uvijek, što ja kažem, javno dostupni. Tu su na YouTube-u, ali samo sa linkom, odnosno po pozivu možete da gledate. Zato što uglavnom je to zbog autorskih prava? Ne, zbog autorska prava sam rešio. Ja sam bukvalno bio uporan i vredan i svakog izvođača sam kontaktirao i pitao kako je procedura, da li imaju nešto protiv ili ne, da li imamo neke zakonske prepreke da se njihov remix ili pesma nađe na miksu. U suštini svi su bili zadovoljni, odnosno svidjela im se ideja, tražili su mi čim završim da im pošaljem i samo potpis, što je normalno. Da. Što svi radimo. Kako su bili komentari kada su čuli tvoj remix? Mi smo išli i na miks i na to vizualno, da se doživi ta energija koja je u miksu i u pesmi da isprati video. Tako da svi su, moja majka prva i kući, kad su vidjeli kao čovječe šta ste uradili, naježili se. Samo pozitivni komentari, još uvijek nisam, možda zato što šaljem samo prijateljima. Ne, mislim, generalno prijatelji treba da budu najveći kritičari i roditelji. Da, da. Jer prijatelji, roditelji, valjda najbolje treba da žele naravno, svom naravno. Sinu. Naravno, dobro, ja se malo šalim, to poriličavam, ali najbliži moji uvijek kažu, ej, trebaš ovako, trebaš tako, ovo ti je dobro, što ovo radiš, zašto ovo radiš, zašto ono radiš. Mislim, meni to okej, okay, jer tvoji najbliži roditelji, ko će bolje te misli nego tvoji roditelji. Tako je, ko će bolje te misli. Znači, i drugi prijatelji, kum i ne znam ti nijako, opet, ako kiksneš negdje, tu su ti roditelji koji će najbolje te razumeju da ti budu. Koliko god da si napravio problem, roditelji su tu koji će prvi da ti kažu i da te kritikuju, ali njihov si moraju da te sačuvaju. Koji ti je omiljeni kraj u Srbiji ili u regionu, gradu? Gdje najviše voliš da nastupaš i koji ti je najljepši grad? A dobro, to su sad neke, vidi, to su sad neke, grad kao grad i klub u kome nastupaš, možda i nema veze jedno sa drugim. Ja volim da nastupam i u Beogradu, volim i u Zagrebu. Znaš, tako da ja volim moj Požarevac odakle sam, ali mi je ovdje posao i volim ovdje da dođem i da radim. Uglavnom, eto da, mislim kad kažemo ono, da kažeš gdje ti je publika najviše postavila? Srbija kao Srbija stvarno ima ne gradova, nego prelepih mesta. Evo, vidjeli ste na snimku, mislim nije bilo u live-u, ti pitaš kako da nije Srbija. Tako je, a nema skoro da nisam bio, ovo nisam. Znaš koliko ima mesta ovakvih, a da mi nismo ni svesni. Mi sve jurimo, idemo negdje u inostranstvo, zato što nam to prezentuju na snimcima kao... Marketing. Marketing je čudo, a vidiš ovo kako izgleda. Srbija. Eto, Srbija je naša prelepa zemlja, ljudi možete da obiđete, da letete i u Srbiji. Eto, mi prvi nismo, ali možemo da ođemo. I da zimujemo i da letujemo. I da zimujemo i da letujemo, tako je. Nebo, u nekom naravnom periodu ne možemo te čujemo, te vidimo, slušamo, gledamo. Jaoj. Se pripremaš ti za elitu? Ja sam spreman, čovječe, ja radim, ja non stop radim, ja sam spreman. Ba tu sam po Beogradu, po Srbiji radim, dosta radim privatnih veselja, što bi vi rekli, slavlja, ovo leto je baš hot, prebukiran sam. Mislim, ja sam otprilike po dva i po mjeseca unapred zakazan, što mi nekad stvara tenziju, jer moram da budem... Stalno fokusiran. Pa moram da budem i odmoran i da se spremam i da pratim muziku i znaš, to dođe još 1000 propratnih stvari uz to. Da. A sve to možemo da vidimo kod tebe na Instagramu, tako? Pa to mi je, ono... Privatna veselja, naravno da ne, ali... Ne, privatna neka, privatna neka, da, da. Ima i neka veselja, sam gledao Brit Po, Jelkom. Privatna, samo gde domaćini zahtevaju ili nas zamole da ne kačemo, a sve ostalo... Mislim, meni je to... Instagram mi je poslovni profil, transparentno, gde god da idem, šta god da radim. Ja to snimam, slikam. Ne slikam hranu, ne slikam piće, ali slikam gdje radim, slikam atmosferu, kačim snimke. Uživaš, radim. Uživam, da. Tako je. Nebo, danas je dan, ne znam da znaš, crnih mačaka. Crnih mačaka? I eto, ljudi kažu, imaju predrasude neke, kad im crna mačka pređe put, ali imaš... Kad ja pređem crnoj mački put, ona se vrati tri puta, tri koraka. Jesi imao neko iskustvo sa mačkama, crnim mačkama?
Pa, pre svega verujem u Boga i nisam sujeveran, tako da to vraćanje, ne znam, te neke varijante, ja to... A ti si desao prećica na mačke, ono, jaj, ne bude bakšiš večera, šta je? Ne, pa kažem ti, ne, verujem u Boga i onda mi sve te, kao, varijante... Ali to ne primetiš, to... primetiš to i... Pa, primetiš sve. Da. Ako ne ovako, onda perifernim vidom, ali, ja, ali nisam, kažem ti, nisam sujeveran i nisam sad to kao, ja prešla mi mačka, ajde, vrati se unazad. Šta ćeš kolima? Ja sam išla u Rikvrc. Ko jesi? Majkim, ja sam išla u Rikvrc. Dobro. Sad je išla u Rikvrc, eto i mogli ste da vidite i na profilu našeg velikog šefa Žeksa, kako su ljudi išli u Rikvrc, on išao napred na njegovom profilu. To vidio sam, vidio sam. Možemo pustiti posle to i na tabletu da vidite kako to izgleda u Kanu i na Azurnoj obali. Nebo, znači, ne stižeš da ideš na odmor, uglavnom si, kažeš, sa porodicom i provodiš vreme, eto, sa tvojim suprugom, ćerkicama. A što je jako bitno, Nebo, moram da kažeš, što malo pre smo pričali, je naša, ne znam da si čuo, naša urednica, nije, naša organizatorka Nina je našla bila papagaja, znaš, isto. I papagaj je ostao nenađen. Kako ti objasniti? Izgubio si. Spasila ga od kola, ali ga pustila da ga maca pojede. Razumeš? Evo, da je deres. Da, jasno mi je. Kako ste vi inače ovako? Naša papagaja. Da, da, razumem, razumem. I nije ga i ostaje nenađen. Znači, umjesto da ga tela je da ga pomeri, da on dok sam ona se nešto zavela. Sad ćemo da čujemo. Zaboravila ga i ostaje. Sad ćemo da čujemo iz prve ruke. Evo je. Da, gleda. Jer inače Neba ima papagaje, zato smo hteli da kažem. Aha. I Neba je teo da... Dva papagaja. Da mi pričaš o tvojim papagajima tu priču, molim. Klinke moje su dobile na poklon dva papagaja, za koje mi nismo znali da su dva mužjaka. I mi vidimo, oni se šuškaju, kljunu, kljuni tu i kao muško i žensko, kada ono dva mužjaka. Tako da cijela ta priča nam je bila kao, i radio sam i gej svadbu, i cijela ova priča, i sad i papagaj, ja rekao, dobro. Dva muška. Pa dobro, šta da radiš. Mislim, vratno nisu imali muško i žensko, nego su kao, ajde, ajde, evo ti ovo i to je to. Pa dobro, samo da je bitno da ne bude sam jedan u kavezu, tako da nek se druži. Pa imaju zeku pored, tako da imamo... Jer zec jede papagaje, mislim, napadaj. Pa slušaj, odvojni su u kavezima, ne smijem da ih pustim zajedno. Ko je veliki zec? Pa sad se nagojio, nagruvao se jako. Nagruvao smo bili na moru, bio je kod bake i deke. I oni su ga nagruvali, ja? Ne svojih, nego aha, od moje supruge. I oni su ga nahranili tako jako da mi, ono, kad smo došli, nije, to, nije to naš zec. Šta je ne, ne, jeste, ne, ne, nije, kao ne jeste. Kako, tako da to... Eto, dragi naši gledaci, Neba, DJ Neba danas je sa nama, današnji gost. To pričava malo i o predrasudama, šaljite na vaše mačke, evo kaže ovako spava moj crni mačor. Eto, možemo da pustimo režija samo da vidimo, pa eto malo prokomentarišemo kako spava crni mačor. Pored ove prelepe ove mačkice, evo ja ću to da vam pustim. Evo može, evo ga, vidi ga. I tako moj Richmond spava sa jezikom, isplezeni ga. Mm. Mačura, i, a maca ga čuva iza, znaš, da, kao da, žena kuka gleda u telefon muža, on kao ona, ona. Vidjeli ste kako izgledaju mačke. Dragi... Da. Šta, Bokice? Moramo, moramo isto tako. Isto da pohvalimo. Ne znam, Nebo, ti siguran sam da voliš da puštaš. Voliš li da puštaš ovaj stranu muziku ili domaću? Pa više volim... Sad, na primjer, tech house neki najviše volim. Tu baš uživam, baš uživam tu. Jer to, na primjer, u Beogradu radim u tranzitu gde to vrtim. I to mi je baš... uživam. Da. I naši dragi gledoci uživaju u 93.7 FM stereo uz Red Radio. Da. Da si sigurno, da si možda ispratio muziku na Red Radio, to su uglavnom hitovi, naš manda to kad pusti. Ove ljudi uživaju jednostavno na talasima dobre muzike, dobrog vajba. Naši dragi gledoci isto obožavaju da slušaju Red Radio kao i mi. I mi ne postoji jutro da ne pustimo neki hit i pesme koje su stvarno obeležile 92.000-te, pa evo je ovo novo doba i što možemo reći, pesme koje znaju da traju i dobar odabir, to ima naš manda na 93.7. Nekada nam stižu i dobre poruke, a danas, ne znam što je tačno režija spremila, da li je to hit Red Radija ili nešto drugačije, pa vi nama samo javite, a mi smo tu da uživamo uz 93.7 MHz na Red Radiju. 1.
sklonite kafu. Uživanje ljudi koji vole da ovaj, slušaju muziku i da slušaju DJ-eve i naravno uživo uvijek će biti na dobrom mjestu i na dobrom putu kada angažuje našu kolegu. Druga, kad kažem kolegu, mog kolegu DJ-a Nebu, koji je, ovaj, koji je to danas nam je malo ispričao svoje, da kažemo, iskustvo na nastupima. A sad evo morate pitati to i dalje aktualno, i dalje leto traje. Počeli su kao vrućine, svuda gdje god sam bio stvarno, ja sam malo pocrneo, ali brujalo u medijima oko elitnih turista i paradajz turista. Kao, koja je razlika tu? Elitni svađa turisti... Većete, pa par... kao elitni turisti, kao... Podsmevanje paradajz turista kad idu porodično s ljudima, porodice... Skoro sam... Peškiri kao jedu paštetu. Je. Ne, ma vidi, skoro sam, pošto pratim jednog gospodina na Instagramu koji kaže ok, podsmevajte se. Ali ti roditelji, paradajz turizam, su se potrudili i na tri peškirića odveli svoju decu na more. 5 dana, 5 dana, 3 dana, ali su se potrudili da ih odvedu na more. E, zato ću da vam, to znamenu ste to pitao, zato što znamo, eto, ti si porodičan dečko, malo ko zna, eto, da imaš dvoje deca, tako dvije ćerkice. Ovaj, i da danas, kada čovjek ode na more, da iznajmi za 4 ljudi svoju porodicu, kao porodiču da ode, da iznajmi 4 ležaljke i da bude u tom privatnom riziku. Pa 20 je minimum. U privatnoj, kako se zove, na privatnoj plaži. Samo znači da sednu, da legnu na te ležaljke, 100 eura za 4, minimum. Pa dobro, imaš ono, dve ležaljke i suncobran, 20 evrića. Na primjer, to je minimum. To ovaj, što, sam nekad, ja, što sam ja čuo sad. To je nekad ovaj... bilo, sad je 25 minimum, 20 eura ti je po ležaljci. Evo, hoću da kažem da u inostranstvu, evo to sad sam bio na Azurnoj obali, uglavnom, i ne sme, evo na primjer u Nici, i naravno i na drugim plažama, Kan, čak i u Monaku, koji znam Monte Carlo, koji ima privatnu plažu gdje je 100, 150 do 200 evra ležaljka, odmah pored, ako ograđeno imaš plažu, gradsku plažu, gdje ljudi dođu. To je najnormalnija stvar, to je samo kod nas, sam video nas Balkanaca, kod naših ljudi, da komplekse, da ljudi kao odu na more i moraju da uzmu, ja volim u stvari da uzmem ležaljku, zato što trenutno, ne ono kao u toj takvoj situaciji, nego ja ne volim da budem na suncu, sad uzem suncobran, udari me sunčanica, taman sam, brzo me uhvati sunce, ja volim da budem u hladovini i tako dalje. Ljudi najnormalnije odu na plažu i postave suncobran, stolicu, donesu onaj piknik ceo. To je najnormalnije što možda vidiš i naj... Pa to moji roditelji rade. Ja sam sad, kad smo bili na moru, ne znam, i bili smo i sa njima, jer mi idemo, što ja kažem, kolektivno na more. Da. Dok smo još svi porodično. Živi, zdravi, porodično, idemo i moji roditelji, sestra sa decom i ja, svi idemo zajedno. Već godinama idemo za... Pa mešano, iskreno ti kažem, mi volimo malo i da eksperimentišemo, odemo na ovu plažu, na ono, da. Znaš... Ali sad... bude kao to, postavite peškire, suncobrane, porodično. Pa što da ne, pa mi smo to godinama radili, što bi sad tu sad nešto, što bi to menio? Oj, bi to odemo, menio? Ne mogu da kažem, odemo i mi, sednemo tamo, klopaš vamo tamo, ali... Ne, to je okej. Okay. Mislim da smo mi previše ušli u matricu i da previše želimo da budemo svi high level. Ali nije to stvari, e to će kažem, ljudi su srećni i zadovoljni, ja se to mogu da primetim, da vidim. Nego ja nisam, brate, bio spremno, ja da sam imao suncobr svoj. Da sam imao tu stolicu, ja sam to tako otišao svoje, normalno imao. Ja bi otišao na tu plažu pored, normalno, nego nisam ovaj se organizovao. Sljedeći put 100% idem tako. Barem 4-5 dana, minimum, otiću ja i na plažu, na primjer tu neku privatnu gdje volim da legnem na ležaljku, naravno našo piješ sa kićem. Mi obično idemo zbog peska, jer ovamo je sve kamenje i to ovamo na ovim ljudi privatnim na pesku, je... nebitno kamen, pesak, evo u Nici postave njihove te suncobrane, postave taj malo, postave peškire, uživaju ljudi, čak plaža za kućiće ima i mogu da ti kažem, ljudi su srećni. U Malagi, kad sam bio u Španiji, isto, porodice, momak, devojka, nebitno, ljudi odu isto na plažu, postave taj suncobran, to je sasvim normalno. Pa što ja mislim poživiti. Da to samo kod mi smo kompleks, kao, ajde, mislim sad glupo kažem, kao nacija, ali stvarno smo malo... Kao je, da ti se neko ne bi smeo. Što, je, pa što, da što bi se smeo, mislim... Pa tako smo ranije letovali, kad smo bili svi smo klinci, tako kad smo bili klinci, kad smo bili mali.
Ništa je to sporno, tu ništa nije ružno. I pa nisi smo u autobusu čoveče na more. Naravno. Ono, Čale, Keva, sestra i ja, pa u busu krčkamo se, ne znam ja koliko. Ja delila mesto sa mamom u autobusu, mama kao mala me držala u krilu i tamo smo putovali 15 sati. A dobro, mi godinama, znaš kako rastemo, težimo svi ka nečem boljem. Naravno. I zbog toga, okej, odeš, mislim, ja najviše, najbolja varijanta, all inclusive, čao, i ne razmišljaš ti, daj mi Coca-Cola, ti daj mi krofnu, ti i uživaš, to je, mislim, što kaže, to je nešto najlepše, ali ja kažem, sa porodicom, sa roditeljima, još uvek da smo svi živi i zdravi, ja baš mi je to... Da, evo, moramo samo da nešto kažemo. Jovana Zarkov nam je poslala ovako jednu sliku. Ako možda pustimo, kaže, pre mesec mi je došla sama čivava, vidi se da je izuzetno negovana. Neka se javi vlasnik, čuvam već bišona i mačorčića, čuvala bih i nju, ali vlasnik sigurno pati. Evo, možda pokažemo ovu čivavicu što je ona našla. Samo nam reci u kom gradu se nalaziš i gdje je to. Samo danas, eto, sad ćemo da pustimo samo sekundu da se režija, za to režija samo pripremi. Kaže, nisam... Evo, da vidite, to je čivava koja je nestala. Ne znamo samo u kom gradu. Evo je slika. Pre mjesec dana je našla, kaže, vidi se da je negovana. Samo da ne piši u kom je gradu, pa ako neko bude mogao da pomogne gdje se on nalazi, pa da nađe svog vlasnika. Hvala puno što si ti u Nišu. U Nišu je čivava nekome izgubljena, pa gospođa Jovana Zarkov je našla, pa eto možda nađe Mario Stipić, nas pozdravlja sve u studiju. Kaže, hvala Bogu da smo se vratili. Nisam znao da ste počeli, počeli smo, tako je. Nadam se da ste uspjeli da se odmorite. Jesu, Mario. Eto, Nebo, šta da kažemo, eto, malo smo se osvrnuli i na letovanja, ali evo moram te pitam, ne znam koliko pratiš, da li pratiš i sport? Tu sam tanak. Tu si tanak malo u sportu, rekao ću što vidimo pripreme naše reprezentacije košarkaške koja je to sad sprema se na ide put. Samo sekunda. Tu sam tanak što se sporta tiče. Samo da nađem, da. Što se sporta tiče, da, rekli smo, to ćemo sutra, ćemo imati specijalan dan. Special day, sportski dan, ostavite naravno uz našu Red televiziju. Sutra ćemo imati specijalnu emisiju posvećenu sportu, fudbalu i naravno košarci naše reprezentacije koje danas putuje za Kinu i posljedne dvije pripremne utakmice za svjetsko prvenstvo koje počinje za manje od 10 dana. Tako da naše predstavljajuće vam poželimo svu sreću. Nebo, evo, pitate Emanuel, odakle je Neba? Nebo, još jednom reci, to Neba... Ja sam iz Požarevca. Neba iz Požarevca, Braničevski okrug. Braničevski okrug, da. Tako, ideš na klonič... E, a mnogi kao ja, pa ja sam, druže, što bi krio, odakle sam, kao... Pa nisi iz Beograda, pa nisam, šta mogo sam, što kaže... Ja sam iz Bora, pa? Pa ne, ali mnogi kao, znaš, sramota je, nisam iz Beograda. Što sramota, pa? Da udaraš po bandere. Da, ali evo, moram da kažemo da uskoro se bliže i konjičke igre. Da. Pa u ponedeljak radim u sklopu ljubičarskih konjičkih igara. Stvarno? 28. u ponedeljak radim na tom velikom stage-u žurku. Willkommen, što bi rekli. A kad počinjem? U septembru ili u krajem avgusta? Pa, prvi vikend septembra su igre. Da. A prvi vikend septembra je tačno prvog, petak. Znači, si rekao prvog ili 28. 28. Cijele te nedelje su dešavanja. U nedelju se postavlja bina, u ponedeljak mi krećemo, pa ide gvardija, pa ide ceo program. U petak je otvaranje, trke, petak, subota, nedelja. Znači, cijelu nedelju? Cijelu nedelju traju, da. E, ispričaj me, molim te, ja sam uglavnom bio na konjičkim... Ti dođeš samo kad su trke 2-3 sata i čao. Petak, subota, da, u nedelju dođem, kad su više boj, kad... Da, da. Tu postoje propratne manifestacije. Iz godine u godinu se menja, mislim, ajde, 50%, blokirao sam sad, i u centru grada, mislim, sad su malo pojačane, nije bilo ovoliko kao nedelju dana, sad su malo pojačane, vjerojatno zbog budžeta, manifestacije po ceo dan, od 6 do 1, mislim, 12-1 uveče, raznorazna dešavanja, i u parku, i u centru grada, i na hipodromu, ne znam, promocija samog tog sporta. Sad sam blokirao drugi put. I ti si tu u 6 sati, znači od 6 do 1 zapravo? Ne, ja ću biti od
9 ili 10 do 1. Do 1. Da, da, da. Pa dobro, to je manje, da kažem, malo duži set, možda 2,5-3 sata, ali to mi je... Pričao sam ti na početku našeg razgovora da ja kad treba da radim neki set od 2-3 sata, ja ne znam šta ću pre da pustim. Jer sam navikao nove setove od 7-8-9 sati kad radim i onda kad dođem tako 2-3 sata... Ali uglavnom pustiš ono što ljudi vole, a možeš neku pesmu da pustiš sa red radija, ili s 3,7, neku pesmicu da, što se kaže, skineš liste i... Što da ne, sigurno da će naše gledalce da učestvuju. A mi možemo pogledamo jedan snimak naše urednice, naše Ivane koja nam je poslala sa jednog festivala u Herceg Novom, ja mislim, ako se ne varam. Gdje Keva šta napisao? To nas očekuje, pa da vidimo. Paradizo, Paradizo, sutra uveče. Forta Mare, Tvrđava, možete da dođete da pogledate, da uživate. Herceg Novi, naša urednica Ivana je tamo organizatorka. Pa nek se i ona bude, nek se i ona sprema. Nebo, kaži mi samo, da li na toj, eto, mene zanima to zato što inače ja volim konjičke igre, to me nešto, to je meni, da kažemo, tradicija, kad god ugrabim vreme i kad god slobodan, ja od mislim, svake godine, kad god imam vremena, da kažemo, ta cela manifestacija, kad ono prolaze, kako se to kaže, ta... Defile. Defile. Da. Defile je obično petkom. Petak 6 ili 7 uveče. Ne znam sad ove godine šta, nisam pogledao ceo raspored, ali obično je petak. U toku prepodneva su trke, uveče defile i onda subota, nedelja. Mislim, ljudima je najzanimljiviji Višeboj. Višeboj, šta? A što se radi u tom Višeboju? Pa imaš šest disciplina. Gađanje topuzom, bacanje koplja, luk i strela, znaš. Gađanje mete, seča, lubenic. I to sve na konju u punom trku. Seča, lubenic, poštar, pošta. Da, da, nosiš torbicu preko ramena, imaš... Jesi probao nekada jašaš? Jesu, pa ja živim na nekih... 50 do 100 metra od hipodroma. Tako da, i moji su odrasli tamo, i otac, i stric. Još uvek. Pa ne, ja nemam stvarno ambicije. Imam ambicije, imam ambicije za ovaj posao da pojačam, ali da se selim za Beograd ili drugi to... Meni je lakše iz Požarevca da dođem... Da li obećavaš, Nebo, evo i režija pita, da evo kad bude bila sad ta manifestacija, da dođemo, da snimimo... Ja sam uputio poziv 3 minuta pre ovog, da 28. dođete... Da budiš ti da kamerom sve snimamo. Naravno, naravno. Eto, doćemo, eto, možemo dođemo Sanja i ja, ako bude... Jel želite da dođete na hipodrom? Ne, to će biti u nedelju. Ne, pre hipodroma sve to da vidimo taj, kako se zove, taj defile, ta organizacija u celu. Može, može, organizat ću vam ja, nema problema. Rešeno je sve. To ti je završeno. Taj glavni dan pre hipodroma. To je petak. To je petak. Da dođemo taj petak, a u nedelju je glavni dan. Da, da, da. I trke su naravno i Višeboj, biranje novog viteza. Tako, mislim, nije biranje, nego ko pobedi, bit će vitez. Ko pobedi, to je to. On je vitez. Šta dobije vitez? Sablju. Sablju? Da. Vitez dobije sablju, dobije dobru nagradu. Dobije sablju, mislim, novac kao utešna nagrada. Ali to ti je prestiž, znaš, to ti je kao nešto... Vitez Požarevca, vitez Brančevskog okruga. Brančevskog okruga, znaš. Tako da... To je znanje koje traje godinu dana, ali... To je najatraktivnije u cijeloj priči. Trke kao trke, imamo i galopske kasačke, imamo ove klince koje jašu konje. Imaju i oni razne discipline, ali ovo kao nešto što vuče celu priču oko ljubičevskih konjičkih igara je taj Više boj. Može lepo da se organizuje, pa dodamo posle neki ručak, od nas druga žere. Pa obično je neki bik tamo. Peče se bik, da, stavno. Tako da, lagano. Požarevac je po tome i poznat, eto, po dobrim žurkama, braničevskim igrama, ljubičevskim igrama, ja se izvinjam, i što je jako bitno, narod koji uvijek je veseo. I po meni. I po nas. I imamo tu još artista, Milena Pavlović Barili. Kobre. Kaže kobre? Kaže kobre? Oh my god. Oh my god. Nisam ni čuo kome šta je rekao. Mislio sam da je neka Italijanka sad, koja je ta gospođa. A ti si još uvijek Nica, Italija. Nica, Kan, Francuska. Ja sam ostao dalje na Azurnoj obali. Eto, vidim šalje mačke, nastavite, naravno, i sutra ne znam koliko ćemo reći do kraja, pa da pitamo još nešto.
još neki 3 minuta do kraja današnje emisije. Nebo, eto, možda neko pozdraviš da kažeš, eto, da ljudi mogu te čuti. Mamu, moramo da pozdravimo mamu, pre svega. Kevu smo spomenuli jedno 7 puta u emisiji. Ali niko da pozdravimo. Pozdrav za my la familia Živić. Da, da što smo rekli, ponedjeljak si... 28. sam u centru grada. Poziv je otvoren, da. Gledali ste ovaj snimak sa tvrđave. 28. pravimo iz centra grada snimak. Znači isto 3 kamere, 2 drona na ovu foru isto radimo. Ko ti se pomaže u svemu tome? Pa, ko mi pomaže? Ali baš napravili smo tu ekipu ljudi koji rade inače produkciju, koji rade spotove, ljudi koji rade muziku, aranžmane, to, i onda smo se nekako... Spojio nas je inženjer od Ozgo, nekako upakovao nas i funkcionišemo super. Dobra smo ekipa, kapiramo se što je najbitnije. Što je jako bitno, to ljudi skapiraju. I naš DJ Neba se s nama skapirao već dugi niz godina. Nama je drago što je on danas bio naš gost. I meni, stvarno nisam dugo, evo, gledao sam, nisam 5-6 mjeseci sigurno bio kod vas. I tek ćeš doći, zato što kad bude počela nova sezona, imat ćemo čemu i šta da komentarišemo. Elita, eto, samo za sam Elita. Kraj. Elita. Na što te asocira sama reč zadruga Elita i šta očekuješ od ove sezone ti kao gledalac, a ne kao, da kažemo, DJ koji... Pa, kao gledalac očekujem najbolju sezonu do sad. Sme da me gledaš tako, znaš, kako postoji ovaj progres u celom životu i ovdje očekujemo da bude najbolja od svih. Da. Pa s obzirom da smo vidjeli na Pink Arenasu par učesnika koji će ući, a ja sam za neke načula, ali to ne znam da li je provereno ili ne, sve dok veliki šef to ne postavi na Pink Arenasu. Vidi, mnogi potpišu ugovor ili dođu na razgovor i posle se hvale na sva zvona da će... Ili dođu ispred zgrade i slikaju se, to mi je najjače. Kad dođu ispred zgrade Pink televizije, slikaju se i kače tamo i onda ljudi misle da će oni da uđu. Stvarno, ja kad sam vidio, ja sam pao nesvijest, znači šta ljudi rade. Da li ćeš puštati neke moje nove pesme? Uvek je Neba puštao, ne mogu da grešim. Ne, ja nemam problem s tim. Jedino imam problem kad me ljudi, ja što se tiče puštanja muzike i pesama u zadruzi, jedino kad neko kad me pozove ili pusti poruku, ej, pusti mi pesme i to, ja tad... Baš neću. Ne, neću. Nego tad moram da se konsultujem. Kad ja sam procenim šta je hit i to, nema problema. A kad me neko namenski gasira, pusti mi pesmu, daj, onda polako, aj polako da vidimo da li to uopšte... Pije vodu. Pije vodu, da. Tako je. Da li to sve pije vodu ili ne, dragi naši gledajci, vreme da se mi odjavimo današnje emisije, da vam svima poželimo srećan i ugodan dan, četvrtak, sutra je petak, sportski dan u našem jutarnjem programu. Gledajte nas od 9 do 12. Kolega Savin, Bora Santana, a sad su bili koleginica Sanja i DJ Neba. Ljubim vas i bit će sve u redu. Pozdrav, čao.